Ćao svima, dugo nije bilo unboxinga na mom kanalu, iako sam mogao da unboxujem onaj iPad 2 tamo, ali iskreno me je mrzelo, otvorio sam ga na putu do kuće. Ovaj put imam unboxing Apple TV-a 2, a Apple TV-a 4 zapravo. Znači, kao što možete vidjeti, to je kutija. Sve kutije Apple-ovih uređaja su ovako dobro zatvorene. Pa je teško skinuti gornji deo, uvijek se ovako radi pažljivo. I evo ga. Sadržina kutije izgleda ovako, znači imamo Apple TV 4. Izgleda uglavnom kao i svaki drugi Android box, mada onako malo minimalistički i elegantniji. I evo ga daljinski. Daljinski je jako lep, izgleda stvarno kao pravi Apple uređaj. Ima ugrađenu Siri, što znači da kada gledate recimo televiziju, možete da pritisnete ovo dugme i kažete Siri da vam pokaže vremensku prognozu, da promeni kanal, da otvori neku seriju. Znači, možete da uradite razne stvari. Ne znam šta bi ovde trebalo da bude. Ovo je verovatno neko uputstvo i ovde imamo Lightning cable, znači za prenos podataka. Da, ovo se sigurno još skida. E pa da, evo ga adapter za struju. Znači sve ovako gusto upakovano u kutiju. Ali to je, koliko se meni već čini, pošto imam nekoliko Apple proizvoda tipično za njih. Otpakovat ću prvo ovaj daljinski, zato što mi se baš sviđa. Aha, on ovako izlazi iz omote. Znači, kao što možete vidjeti, jako lepo izgleda. Taj kabel je verovatno i za punjenje daljinskog, u stvari. Možda i nije za prenos podataka, nego za punjenje daljinskog. Jako lepo izgleda, stvarno, znači kao baš pravi Apple uređaj. Sa druge strane, ovde imamo TV box, koji je jako težak. Imam kući u starom stanu Android TV box koji je lagan ko perce, ovo je baš teško. Ne znam da li se ovo skida. Aha, skida se, tu Apple logo, znači on stoji ovako na njemu. I pozadi su verovatno portovi. On je znači ceo bio umotan u omot, znači ovde ima HDMI, aha, ipak ima za povezivanje sa računarom, ima Ethernet i ima port za struju. Znači, kao što možete vidjeti, uređaj izgleda jako lepo, pakovanje je super, tipično za Apple proizvode. Cena ovog uređaja ide između 160 i 170 evra na domaćem tržištu, uz garanciju od godinu dana, koja važi znači u celom svetu. Tako da smatram da je to skroz ok kupovina, jer u inostranstvu košta oko 150 dolara. Ne znam na koji način bih mogao možda da uradim review za ovaj uređaj, probaću, snaći ću se, tako da možda možete da očekujete i to u narednih nekoliko dana na mom kanalu. Nadam se da unboxing bio ok, pošto ih nisam dugo radio, a mi se vidimo u sledećem klipu.